csöcsömön szán. Fizánom szemére, más listáladás. Éjjelkoz tálni száll a számol a csasz. Szvágy csöcs, de némes nikom listáladás. Némes nikom listáladás. Gledaj, mi smo se trudili da ovaj napravimo neku promenu na ovom novom albumu, da napravimo neki novi zvuk koji do sada nismo imali i samim povratkom Ljube Đukića u bend, koji je jedan od osnivača grupe, koji je inače klavijaturista i drugi pevač benda. To se i desilo, on je donao neku novu hemiju u bend i Ljuba peva pola albuma pevam ja. Pesme smo radili takođe prvi put zajedno, Ljuba, Banana i ja, što do sada nije bio slučaj. Obično sam ih radio ili samo ja ili ponekad zajedno sa Bananom. Tako da sve te okolnosti su uticale na to da napravimo neki malo drugačiji album. Na albumu ima 7 pesama, traje 42 minuta, pesme su malo dugačke, imamo jedno od 10 minuta. I to je, ne znam, da kažemo neki izbor od onoga što smo mi snimili, jer smo mi snimili još jedno sigurno 5, 6, 7 pesama preko ovog broja koji je završio na albumu. Hteli smo da imamo onako na gomili neke pesme pa da izaberemo one koje nam se najviše sviđaju, i evo, ovih 7 je pobedilo na konkursu. I samo pitam te, mi krećemo sad. Ti samom sebi nemaš ništa da daš. I ako stane sada samo na čas, shvatit ćeš da nemaš nikom ništa da daš. Novi spot je režirao Marko Gligorijević. Spot je za prvu pesmu na albumu Nemaš nikom ništa da daš. Mi ćemo se truditi da napravimo još nekoliko spotova. Nama se dopada kako je spot ispao, nadam se da će se i publici dopasti.